Aneli Jahmić, kako je izašla iz reality programa, kažu neki totalno je druga osoba i vratila se da bude ona stara Aneli koja je imala samopouzdanje. Sve u svemu, na društvenim mrežama isplivao je snimak kako ona uživa sa Markom Đedovićem na žurci reality programa i moglo se primetiti koliko se zaista odlično zabavila i opustila. Inače, ona je prokomentarisala Janjuša pa tako rekla da se nisu emocije skroz ugasile, ali da nema tu više ljubavi. Iako su mnogi mislili da će njih dvoje biti zajedno i da će tu biti jedna velika ljubav, od toga ništa nije bilo. Jednostavno, kada je i desilo se to što se desilo, njihova ljubav jednostavno kao da je nestala i kao da nikada nije ni postojala. Tako su bar neki komentari po društvenim mrežama. Ljubav Marka Janjuševića, Janjuša i Aneli nije uspjela zbog svega onoga što se nažalost dogodilo u najgledanijem reality programu Elita 7. Međutim, izgleda da ni ljubav Bojane Pavlović i Anđele Šparavalo nije uspjela. Anđela Šparavalo hitno se oglasila na društvenoj mreži Instagram, gde je podelila apsolutno i ispovest da su ona i Bojana raskinule, pa onda je otkrila i razno razne stvari. Posle žurke u apartmanu počela je ponovo da me vređa. Da sam ovakva, da sam onakva, svašta je govorila. Htela je sve da prebaci na mene i svu krivicu da prebaci na mene. Sve njeno i za celu njenu priču htela je da okrivi mene. Optužila me da sam ja igrala reality i svašta nešto. Na to sam joj ja rekla da sam zbog nje otišla od porodice, da sam napustila porodicu. Doživjela sam nervni slom. Počela sam da plačem i da lupam rukom o zid. Nisam mogla da verujem šta mi ona priča. Nakon toga mi je rekla da nema poverenja u mene i da će ga verovatno stvoriti vremenom. Izvinila mi se, a onda mi je rekla da idemo 3 dana na selo kod njene sestre da se ona odmori. Apsolutno mislim da je sve vreme igrala reality sa mnom i da sam ja izmanipulisana, govorila je ona na Instagramu. Videlo se sve ko je zapravo folirant. Pričala je da sam ja folirant, a videlo se ko je folirant i ko se sa čim emocijama igrao. Otišla je sa drugom dok sam ja spavala. Ostavila me na spavanju i pokazala da je ne zanimam. Pobjegla je od mene. Dok smo bile unutra, pričala mi je ispod pokrivača da pričam loše o mojoj porodici, da će ona stati uz mene. Sve je to radila da bi igrala reality, upetljala je mene i porodicu i na kraju me je ostavila, govorila je Šparavalo na društvenoj mreži Instagram i požalila se na Bojanu Pavlović. Njihova veza izgleda završila se, a Anđela se vratila svojim roditeljima, za koje je pričala da majka je čupala za kosu, a da je otac pretio da će da je i ubije. Razno razne stvari govorila je ona u emisijama, a vratila se kući nazad i nama ostaje na vremenu da vidimo šta će biti u nastavku ove turbulentne priče. Ženin suprug pretio Ivanu Marinkoviću, reči su Ivana Marinkovića. U jednom momentu Ivan Marinković je rekao da će otići u policijsku stanicu, da će podneti i prijavu. Ivan Marinković svašta je pričao Žani Omni u reality programu, pominjao joj dete, što naravno nikada nije lepo i degutantno je, ali jednostavno svako ima pravo da se prikaže u realityu kako hoće. Ivan Marinković izgovarao je sramotne stvari za dete Žane Omnije, a kada je Žana napustila reality program, zveknula je šamarčinu Jeleni, a Jelena je zveknula šamarčinu njoj u reality programu. Da li je ovo jedan za jedan? Verovatno jeste. Ivan Marinković rekao je da će otići u policijsku stanicu kako bi i prijavio sve ovo. Međutim, Ivan Marinković glavni je na Instagramu, a oglasio se, pa tako i rekao da neki u emisiju Amidži Show nisu mogli da dođu od blama. Neki od blama nisu smjeli da dođu na snimanje emisije, govorio je Ivan Marinković. Šta će biti dalje u odnosu Ivana Marinkovića i naravno šta će biti nadalje u odnosu Ivana Jelene, Uroša Jelene, to ćemo sve ostaviti na vremenu da saznamo i da propratimo. Nema sumnje da je ova sezona bila jako skandalozna, pogotovo pred kraj.
Uroš i Jelena navodno se nisu vidjeli, da li će se vidjeti? Jelena kaže, čekajte, narod pita pa ćete sve saznati. Pa ćemo mi čekati narod pita da saznamo i najsočnije stvari kada je reč o njihovom odnosu, ukoliko ih naravno i otkriju. Također, Jelena Ilić-Marinković završila je u urgentnom centru gdje je navodno provela noć. Snimali su je, a podneće krivičnu prijavu protiv Žane Omnije zbog šamarčine koju je dobila u reality programu kada je žena njoj izreknula šamarčinu pa je uhvatila za kosu pa oborila na pod. Mnogi se pitaju da li će biti kontra tužbe od strane Žane s obzirom da je i Jelena nju udarila i za to postoji naravno snimak također. Mnogo je pitanja, a sve manje odgovora. Da li ćemo dobiti neke odgovore uskoro i to ćemo naravno ostaviti na vremenu da saznamo i da propratimo, ali nema sumnje. Ova sezona najgledanijeg reality programa nikoga nije ostavila ravnodušnim. Dok jedni komentarišu da odnos Bojane i Anđele neće biti najsjajniji, da će raskinuti, javnost je bila u pravu za te stvari i one su raskinule i da li će nastaviti svoju priču i to ćemo da propratimo, da li će biti zajedno i to ćemo da propratimo. Jedni komentarišu u podruštvenim mrežama da dok Anita ima tu nagradu, kada dobije nagradu, Anđelo će biti sa njom, kada nestane novca od nagrade, ode Anđelo. To su neki komentari bili po društvenim mrežama. Šta će biti, vidjet ćemo. Anita i Anđelo zaista su se pokazali kao jedan skladan par. I najmanje svađa su imali, bar nismo nešto često viđali tih skandala kada su oni u pitanju. Bilo je nešto malo, ali u svakim vezama normalne su svađice, tako da nisu baš pretjerano se svađali. A da li će njihova ljubavna priča uspjeti ili neće? Naravno i to ćemo da saznamo kako vrijeme bude odmicalo. Mnogi se još uvijek pitaju da li će Jelena Ilić-Marinković oprostiti Ivanu Marinkoviću za sve one stvari koje je izgovorio i da li će Ivan Marinković oprostiti Jeleni za sve ono što je uradila. To je sad ono o čemu mnogi i pričaju i komentarišu, da li će doći do njihovog pomirenja. Za sada nema nikakve priče o tome, što ne znači da u budućnosti se neće pomiriti. I naravno to ćemo ispratiti. A od septembra, kažu neki, nastavak Elite. U Eliti 8. Bojana Pavlović i Anđela Šparavala u intervju su rekla da nikada više neće ući, ali mnogi su to rekli pa su opet ušli. Šta je to sve novo pripremljeno? I šta nas to očekuje u Farmi 8 i Eliti 8? Farma 8 bit će na Narodnoj televiziji, Elita 8 na Pink televiziji. Tako da, vidjet ćemo kako će situacija da se odvija i šta nas to sve očekuje od septembra mjeseca kada će biti sigurno jako zanimljivi stvari i kada će biti jako zanimljivih sigurno učesnika, ali također i nastavak mnogih priča koje su ostale bez odgovora.